Mi smo na neki način lider u ovome što radimo. Konstantno tragamo za novitetima i inovativnom uslugom. Već 10 godina, zajedno sa NBG Leasingom, omogućavamo prodaju muzičke i audio opreme na leasing. A od ove godine, samostalni muzičari i pravna lica mogu kupovati na 24 rate, bez odlaska u leasing kuću, bez dodatne dokumentacije. Plus, svaki uređaj je potpuno osiguran. Sky Music Center. Izabrali ste bračnog druga. Odabrali odelo i venčanicu. Imate kumu i kuma. Ali razmišljate gde će trenutak iz mašte da postane stvarnost. Hotel Radmilovac. Za slike i snova. Da i potomci budu ponosni. Fakultet za ekonomiju i inženjerski menadžment u Novom Sadu. Razmišljam da u firmi pređemo na GEDAT antivirus. To je kvalitetan nemački softver i uliva mi poverenje. Ma definitivno, GEDAT. www.singi.rs. Predstavljam vam televiziju koju gledate bilo gde u svetu. Net TV Plus. Najveći broj naših kanala, nacionalni, sportski, filmski, deči, informativni, zabavni, ma ima sve. Sve što ti treba je internet i Net TV Plus box i tvoj televizor ima preko 200 kanala. Ovo je najbolji trenutak da pozoveš, jer sada je 50% niža cena box. I obavezno nas preporučite prijateljima, jer dobijate jedan mesec besplatno. Oboje. Pogledaj ovde i telefon u ruke. Pozovi odmah ili poseti nettvplus.com. To je naša televizija bilo gde u svetu. To je Net TV Plus. Prima internacionalnu školu pohađaju deca uzrasta od 2 do 18 godina. Đaci pohađaju britanski plan i program sertifikovan od strane Cambridge. Profesori ove škole su visoko obrazovani kadar iz svih krajeva sveta, a sva nastava se odvija na engleskom jeziku. Misija škole je da obezbedi najbolje međunarodno obrazovanje u bezbednom okruženju. Za 16 godina izgradili smo i uknjižili preko 30.000 kvadratnih metara. Za svaki investicioni posao vaš, dođete hitno u Nekretnina Taš. Ako imate keš ceo, dobit ćete i veliki popust na deo. Brzo, sigurno, legalno, lako, a na rate može i tako. Stan Frišak, nov i vreo, platiš pola, a uzmeš ceo. Specijalna hirurška bolnica, hirurgija Dr. Drašković, centar jednodnevne hirurgije. Trajno rešavanje hemoroida THD metodom. Operacija vena bez reza, vodenom parom, radiotalasima, laserom. Estetska hirurgija, jedini na Balkanu, uvećanje dojki sopstvenom mašću, Brava sistem. Specijalna hirurška bolnica, hirurgija Dr. Drašković, Braničevska 13, Beograd.
Serijal Klub šampiona je ekskluzivna emisija kroz koju je autor i voditelj Mirjana Pavlović ugostila proslavljene sportiste koji su ostavili trag na našem sportskom nebu. Emisiju možete pogledati premijerno svakog četvrtka u 21 čas. Emisija Klub šampiona. Gledajte emisiju Naša nedelja, nedeljom od 15 časova. Zanimljivi gosti i dobre teme, to su za vas svake nedelje. Zato budite uz nas. E sad dobro, meni je mnogo drago da mogu da pozdravim Aleksandra Ivkovića, rukovodilac ili, ako se to lepo, naš kaže, direktor službe marketinga, može tako? A može tako, da. Možemo Sale mi da kažemo naš drug. Apsolutno. Mnogo mi je drago, to je komšija tu preko puta. I ja kad kažem, kad nas pita neko, a gde ste vi? Ja ne kažem, mi smo tu, nego kažem, preko puta Beogradskog sajma, odmah. Pa jer Beogradski sajam postao je kao nešto isto slično, u stvari kao Kalemegdan, kao Ušće, kao Avala. Ko ne zna gde je Beogradski sajam, taj ne zna gde je došao, taj ne zna gde je Beograd. Jeste, Nešo, pre svega pozdrav tebi i tvojim gledalcima. Ti si nam nekako jedan od najdražih komšija. Mada, je tako. Mada, moram priznati, malo češće sam ja kod tebe nego ti kod nas. Verovatno je tvoja kafa bolja od naše. A dobro, koliko se sećam, nije ni ona tamo bila loša. Mada se stvarno bi mogli malo češće se družimo u tom smislu. Toliko toga ima kod vas preko puta. A Delina samo je na ulici. U stvari isto je ulica. Samo mi smo s jedne, a vi ste s druge strane. Pa eto, jeste. Beogradski sajam, tako, od početka godine smenjuju se manifestacije. Jedna se završava, druga počinje. Nekako mi u toj nekoj sajamskom žargonu ili sajamskoj praksi volimo da kažemo da vrlo verovatno ni ne postoji čovek, ajde, u ovoj državi koji na ovaj ili onaj način nije bio vezan za sajam, ili kao izlagač, ili kao posetilac, ili kao novinarska ekipa, ili kao dobavljač nekih usluga, ili... Apsolutno mislimo da ne postoji neko ko nikada nije bio na Beogradskom sajmu. Da, to je nemoguće. To je nemoguće. Gledajući sve, tu starosnu strukturu, ako tako to može se kaže, imamo i dečji sajam. Tako. I sajam opreme, i sajam za, svega, za sve kategorije. Svega, za sve starosne grupe, za sve polove, za sve generacije. Dakle, apsolutno. Što se mene lično tiče, ja spadam u onu grupaciju koja obožava car show. Iz više razloga. Da. Zato što jedan lep automobil nikako ne ide sam. On ne može da bude tako nuši sam. Evo, ne propušta nijedan sajam automobila, moram da ga izdam. Zašto? Svaka čast. Sad će u njegovo ime. Pa zato što... Ajde da gledamo, da krenemo odatle, možeš? Može. Beogradski sajam automobila jeste jedan od onih u Evropi koji su vrlo dobro rangirani. Pa jeste, jedan od, moram priznati, retkih sajmova automobila koji su ostali da se održavaju u regionu svakako najglamurozniji, najveći po svim kriterijumima. Najlepši, sam si rekao, to je praznik za oči i za sve posetioce. Pored, naravno, automobila ima tu još dosta drugih nekih stvari koje privlače i različite generacije. Različite posetioce. Svakako je tu i poslovni segment, dakle... Astra. A ovo kakav je automobil. Eno ga nuši, eno ga tu pored ovaj dedeo. Evo, tu je. Šalim se malo. Naravno, naš kolega je tu, pa moramo malo i da se šalimo. Ali, zaista praznik za oči, praznik u svakom smislu te reči. I ono što je najvažnije, privlači ljude iz regiona. Odakle sve? Upravo tako. Jedna od najposećenijih naših manifestacija koju poseti u neko zlatno vreme, znači do 200.000 ljudi u ovim godinama kako je počela kriza, to je nešto manje, ali svakako kompletan region bivše Jugoslavije je tu zastupljen. Beležimo i razne posete iz bukvalno cele Evrope. Dakle, to je jedan od manifestacija koje je u kalendaru Međunarodne organizacije automobila i jednostavno velika je poseta i poslovnih ljudi, ali i ljudi, da kažemo, običnih posetilaca koji dolaze. Oni naravno da
moraju negdje i da spavaju, naravno da moraju nešto i da pojedu, naravno da se generiše jako veliki prihod i za grad i po osnovu turizma, naravno da obiđu i ceo grad. Ostavljaju pare. Ostavljaju neke devize ovdje, tako da su sajmovi po raznim kriterijima jako važni za privredu matične države. Pa to je tačno, ali ono što jeste fenomen također, stalno pričamo o tome kako nemamo pare, kako ono, međutim, tu je neka vrsta, ajde da kažemo, paradoksa da se upravo najskuplji automobili odmah prodaju, je tačno? Pa jeste, ali to je procentualno jako mali broj, znači to je par automobila, jednostavno moramo svi da budemo svjesni da u svakoj državi postoji određen sloj ljudi koji može sebi da priušti sve. Evo konkretno sad je bio je automobil Bentley koji je ove godine bio najskuplji automobil na sajmu, ali verujte mi da ima i automobila koji su i 4-5 puta skuplji od tog Bentleya, pa se i oni prodaju. Mislim da je sad na sajmu završenom u Parizu ili Frankfurtu, sad ne mogu da se setim, prodata nova serija Lamborghini ili Ferrari, opet sad nemojte me držati za reč, ali to je nešto, mislim da je proizvedeno samo 500 automobila, naravno čeka se na red da se isporuči, mislim da cena nije ispod 1 milion eura po komadu. Tako da mislim da su ovi najveći fudbaleri to pokupovali sve i naravno ostali ljudi kojima je to. Eto, to kao da mi kupujemo hleb. Da li onda oni kad kupe takav auto od 1 milion eura pitaju koliko troši? Mislim da ih to ne zanima uopšte. Koliko me potroši? Mislim da ih to ne zanima. Generalno mislim da su jako važni kriterijumi prilikom kupovine automobila, ali u ovom slučaju to je pitanje statusa, to je pitanje prestiža, to je pitanje jednostavno hedonizma i tu prosto... Pa ima i toga, ali upravo je možda ta ključna reč pitanje statusa, jer kada neko je tako pozicioniran, onda mora da vodi računa o... To je, ja sam se čitao jednu priču o svemu tome, skup život, mnogo prihoda, ali mnogo i troškova oko svega toga, pa onda čovjek mora da ima jahtu, zna se koliko to može da košta. Tako je. A čekajte, kad smo kod jahti, Aleksandre, tu također možemo da pričamo priču, tako? Pa možemo svakako. Malo pre tog sajma automobila je bio sajam Nautike, koji se održa isto tako daleko, sada sa većim brojem izlagača nego što je to bilo prošle godine, sa skupljim eksponatima. Bilo je tu zaista jednih impozantnih eksponata, a bilo je eksponata koji su morali da ostanu izvan hale jer po gabaritima nisu mogli da uđu u halu. Tako da bilo je, da kažem, jako lepih eksponata za ljubitelje brodova, nautike, praznik za oči također, kao i sajam automobila, u ostalom kao i većine naših sajmova gdje zaista posetioci mogu da vide ono što je najaktuelno je u tim branšama. Hajde malo sad pričamo o Beogradskom sajmu samo po sebi. Kako izgleda taj tim ljudi koji se brine o svim ovim događanjima? Kada dobijete po planu, kad dođe, recimo, kad se približe neki od tih sajma, bez obzira da je sajam poljoprivrede ili sajam ne znam ja čega, građevine ili knjiga, kako izgledaju te pripreme? Da li se stvaraju neki timovi ljudi koji dogovaraju, pregovaraju sa izlagačima? Možete nam približiti, nam opišite kako to sve izgleda? Pa upravo tako. Formiran je tim. Naše kolege su organizovane po timovima i one prate određene sajmove. To je ono što kažemo neki komercijalni sektor koji ima prvi taj kontakt sa izlagačima i kreće se u priču šta je novo, da li možemo mi nekako drugačije da osmislimo taj njihov sajamski nastup u zavisnosti od toga šta su njihove želje i potrebe. I generalno to praktično čim se završi sajam, odmah se nakon toga kreće u dogovaranje izlaganja za narednu godinu. Praktično, znači pripreme traju cele godine. Tu su svakako i prateće službe koje prate. Mi smo baš sad za sajam knjiga koji je počeo da se demontira u noći kada se zatvorio sajam, to je bila nedelja uveče, da bismo mogli da sve napravimo kako treba za sajam nameštaja koji počinje već za idući utorak. Baš smo tu razgovarali o tome i došli smo do podatka da u jednom organizacionom
ciklusu za jednu manifestaciju radi oko 1000 ljudi iz 60-ak preduzeća koje su na ovaj na onaj način vezani, znači za direktno ili indirektno za organizaciju, znači montaža štandova, demontaža štandova, obeležavanje hale, čišćenje hale, aranžiranje, grafički radovi. Dakle, to su sve one neke stvari koje običan posetilac ne vidi kada dođe na sajam, znači, ali to je svakako morao neko i da napravi to, da bi to prvog dana kada se otvori sajam izgledalo to kako izgleda. Ajde broj šest. Ajde broj šest da gledamo kako to izgleda. Malo spolja, malo unutra, ali mnogo lepa pokrivalica, zahvaljujući vašem saradniku koji je noćas zajedno sa mnom bio budan do 2 ujutru. E, pitao sam se, a što baš u 2 da dobijem te slike, što ne dobih bar 2 sata ranije? Šalim se, naravno, ajmo ovako. Ovo je, naravno, slika Beogradskog sajma. Vi koji sada u Australiji gledate ovo, da, tako izgleda u ovom trenutku. Prelepo jedno mesto, kažem, epicentar turističkih događanja kad je grad Beograd u pitanju i poligon gde se mnogi poslovi sklapaju i, boga mi, poznanstva poslovna, što je jako važno. Apsolutno. Apsolutno, ovaj, sajam ima primarnu tu poslovnu dimenziju gde jednostavno želimo da budemo mesto gde će ljudi da se upoznaju, da utvrde neka stara poznanstva poslovna, naravno, ali i ova lična, kako bi se nakon završetka sajma praktično otvarali novi pogoni, kako bi domaći privredni subjekti mogli da nauče nešto od ljudi sa kojima su pričali tih sajamskih dana i da jednostavno zaista nakon završetka sajma jednostavno se firme nađu neki novi način kako svoju privrednu aktivnost da pojačaju, da otvore neka nova radna mesta, da zaposle neke nove radne ljude samim tim i da privredu matične države poboljšaju. To je sistemski primarni cilj sajma. Naravno, običnim posetiocima je uvek omogućeno da se upoznaju sa novim nekim tehnologijama, sa novim načinima kako da možda i razviju neki svoj preduzetnički duh koji duboko u njima nisu još uvek svesni da ga možda imaju. Tako da svakako može svaki posetioc da dobije ideju za početak svog biznisa na Beogradskom sajmu, bilo da je energetika ili ekologija, kadrove upravo sa tih manifestacija sada gledamo. Prvo, da, gledamo kako to sve izgleda fenomenalno i kako to sve izgleda evropski, svetski, moderno i kako se rad tih 1000 ljudi koji spremaju ovakvu jednu manifestaciju i tekako vidi, da bi svima onima koji dođu tamo bilo sve na dlanu. Evo, vidi se kako sve je tu na dlanu, jednostavno tako. Upravo tako jeste, ovo su kadrovi napravljeni bespilotnom letelicom, to su nam kolege rekle da izraz dron ima malo negativno značenje. Ima sada. Pa, sad se zove kako? Tako da je bespilotna letelica pravi izraz za ovakve snimke, ali ovo je zaista napravljeno, kolege su se baš potrudile da imamo reprezentativan snimak i zaista da se ne postidimo kada promovišemo pre svega Beogradski sajam, ali samim tim i Srbiju i grad Beograd kao jednu poslovnu destinaciju, kao jednu turističku destinaciju, gde zaista svaki posetilac može da se osjeća i bezbedno i sigurno i na kraju krajeva da završi posao za kojeg je i došao. Ova muzika koju slušamo u pozadini, to je muzika našeg druga Dude Bezuhe. Moram da kažem da mi je posebno zadovoljstvo da ga ovako na neki način prokomentarišem, jer je nesebično poslao neki 40 instrumentala na moju adresu i rekao je nešto slobodno možeš da koristiš, hvala mu zbog toga i evo ja ih beskreno sa velikim zadovoljstvom koristim i vidite kako to sve lepo paše i ova slika koju sam dobio, koja je stvarno vrhunska i ova vrhunska muzika i ajde da se pohvalim malo i sobstvenom montažom. Vidi i vašno dobro volje da dođete, boga mi sve to, eto to je sad jedan mali tim ljudi, samo da kažemo kako, ja sam želim da ilustrujem. Kako je oko jedne ovakve sličice mora da se skupi jedno 5-6 ljudi da bi to valjalo? Pa upravo o tome smo pričali kada smo pominjali ovih 1000 ljudi. Od tih 1000 ljudi smo uračunali naravno i vas i kolegu koji je dostavio ovu muziku i kolegu koji je pravio ove snimke sa bespilotnom letelicom. Bespilotnom letelicom, nema pilota. Tako da zaista jedna ozbiljna organizacija stoji iza svega. Samo u ovom segmentu. A gde se ono drugo o čemu priča? Tako je. Tako da, Beogradski sajam diše punim plućima i to 365 dana u godini. Ja sam, kažem, ovde štampao sa vašeg sajta, ali hajde da se podsjetimo samo da je meni ovde, to vi sad ne vidite, ali gledat ćemo ove predivne kadrove sajma dok god traju,
A onda ću da kažem, da podsjetim naše gledalce da imam još tri besplatne karte za slobodno plivanje, bazen i sauna. Znači, ne morate leđeno, ne morate prsno, ne morate kralo, nego kako god hoćete. To znači to. Za DIF, dakle, naši prijatelji su ostavili još tri takve karte za dvoje, koje važe do nove godine. Ako se javite na 265-0485, možete da, kako se to srpski kaže, aplicirate. Da aplicirate, da istaknete kandidaturu, da dobijete jednu ovakvu kartu koju ćete uskoro da vidite, a oni koji su s nama od početka su već mogli da vide, a neki su već i dobili. Je tako? E sad ovako, sam sajam po sebi se nalazi baš na nekom jednom vrlo atraktivnom mestu kad je grad Beograd u pitanju, na obali reke. Da li bilo je priče oko te rekonstrukcije, oko svega toga, dokle se tu otišlo, koliko je to sve realno da se, i kada će to eventualno se dopati? Ili, ne daj Bože, se izmeštate nekako? Pa da, jeste. Konkretno ova hala 1, baš iz koje gledamo kadrove, je praktično spomenik kulture, odnosno pod zaštitom je države i tu praktično nikakva rekonstrukcija ne dolazi u obzir. Tu negde i leži odgovor oko izmeštanja sajma, možda za nekih 20-30 godina. Dotle? Sajmovi u Evropi jesu na periferijama i blizu su aerodroma, blizu su tih nekih saobraćajnih čvorova da bi se posao i komunikacija, logistika mogla obavljati daleko lakše nego u centru, ali Beogradski sajam ima tu privilegiju praktično da je u centru Beograda i da je na obali jedne jako lepe reke. Tu pružaju se mogućnosti za organizaciju raznih pratećih sadržaja kada su sajmovi u pitanju. Beograd na vodi jeste tu negde zakucao na vrata Beogradskom sajmu. Praktično se naslanja na Beogradski sajam, ali vidjet ćemo, eto, sređivanje obale u toku, ti kamioni koji razvoze tu i taj šut i tu zemlju i to sve prolazi kroz Beogradski sajam, tu im je ta neka šuta i tu, znači ja ne znam, sigurno prođe jedno 200 kamiona dnevno, što u jednom, što u drugom pravcu. Dešava se, radi se tamo koliko vidimo. Sad, kada će Beogradski sajam doći na red i da li će doći na red, to je dosta teško pitanje i vidjet ćemo šta će se dešavati. Dobro, meni se najviše sviđa ona manifestacija koja se zove Presreli. I ja sam se vozio sa šampionkom koja je osvojila treće mesto. Neću da kažem ko je to. To vi znate. Stigli smo živi u jednom komadu na cilj, između svih onih čunjeva, i dobili plaketu. Zarad koje je bilo vredno žrtvovati sopstveni život. Šalim se, naravno. Ali recimo, to je jedna od manifestacija koje su ovako vrlo atraktivne i koje bude pažnju. Pogotovo što sad novinari učestvuju, pa onda ima koji da piše. Pa jeste, tako je. Upravo su te neke prateće aktivnosti direktnih manifestacija upravo nešto što izbližava ljudi i što se zapamti. Tako je. Tako je, evo ovo sad kad sam rekao na reci, možda napravimo neki reli na vodi na sajmu nautike. Novinarski reli na vodi za sajmu nautike. To bi bilo divno. E sad, pričali smo malo o tim pratećim sadržajima. Naš narod, balkanski, srpski ovde na ovom području, kakav god narod, naš narod, voli te prateće sadržaje. Mnogo voli te prateće sadržaje, jer bez tih, oni što mirišu onako negde, osjećaju se čak do nas ovde preko ulice. Ti prateći se... A mora to i da jede nešto. A normalno, ali to je taj neki, koliko je taj duh u najboljem smislu, ne u pežurativnom smislu, ali taj vašarski duh, koliko je ostao prisutan, da li nas na neki način to izdvaja od onih nekih drugih mihinskih, ne znam čiji, sajmova, gde god da se održavaju? Pa sad, da li Bečki sajam miriše na Bečku šniclu, to sad ne znam, ali... Ne verujem. Ali, mislim da su i prošla neka vremena kada je Beogradski sajam... Mislim da su i prošle neka vremena kada je Beogradski sajam mirisao na pljeskavice. Samo on miriše i sad na pljeskavice, ali naravno da... Tako je, slažem se, apsolutno, ali daleko u manjoj meri, mislim, to je zaista sad onako dovedeno u jednu, da kažem, pristojnu. Sad stvarno, šalim na stranu, a kako izgleda to iznajmljivanje i toga? Znamo da put od rampe do ulaska u bilo koju halu vodi pored njih. Pa sada su trenutno samo na dva mesta ispred hale 2, nema više ispred svake hale, ranije to kažem bilo tako. Jedino je izuzetak novogodišnji festival
ili njemu ćemo ranije, posebno, da, o tome ćemo posebno. Ovaj, ranije to novogodišnji vašar, naravno. Ovaj, to je jedini izuzetak, ali kada su ove sve ostale, znači samo na dva mesta, još dva mesta ovaj, imamo restorane praktično u krugu sajma. Svaka hala ima svoj neki kutak da se popije kafa, ali u hali nema pljeskavica, nema, dakle, nema pečenja, jagnjetine, prasetine, toga nema u hali. Nema. Nema, samo napolju. Izvan hala. Dobro. Sa tugom sam pogledao. Ali pravi, kao pravi Balkanac. Ajte vi sad, dobar dan, odakle vi zovete? Dobar dan, zovem iz Beograda. I šta kažete? I htio bih da kažem da Beogradski sajam se nalazi na pravom mestu, da je prelet i jedino što bih savjetovala gospodinu koji sad rukovodi tim objektom, da se potrudi da se što više solarnih panela ugradi u ograde i ostalo, što neće smetati objektu, njegovom izgledu, a bit će veoma funkcionalno. Bravo. A drugo, i u Frankfurtu je sajam u samom gradu, pa to nikome ne smeta. Onaj ko hoće da dođe da pravi neku trgovinu, izložbu, njemu neće da smeta jer odmah sa gazele stiže na sajam. Mnogo ste ovo lepo rekli. Hvala vam, lepo, prijatno. Sačekajte, pa čekajte da vas nagradim. Pa zaslužili ste plivanje za dve osobe, može, do nove godine, može, u starom difu. Kako se zovete ako nije tajna? Pa ja bih na ime Stanišića da dobijem kartu. Stanišić. Da. I znate kako, ovde kod nas, preko puta Beogradskog, eto, kako ja pričam, preko puta Beogradskog sajma, Bulevar Vojvode Mišića 39A, zgrada Filmskih novosti, naša televizija, tu ćete naći vašu kartu za dve osobe do kraja godine u starom difu. Hvala lepo. I moći ćete to lepo da koristite. Sauna i bazen. Hvala lepo. Evo, tu vas čeka. Hvala vama što ste se javili u svakom slučaju. Kako je ovo sad ide? Hvala lepo, gospođo, jako ste lepo na sugestijama i to prenećemo menadžmentu. Ja sam rukovodilac samo jednog dela Beogradskog sajma. Preneću ja menadžmentu to što ste sugerisali na jedan jako lep, interesantan način. Ono što sam ja samo hteo da kažem, a kada je Neša malo prepitao vezano za infrastrukturu i to, još jedan onako dosta problematična stvar je ta pruga koja prolazi bukvalno, čak prolazi na dva mesta, znači dva koloseka imamo. Jedan je ovaj uz Bulevar Vojvode Mišića, drugi je tamo uz reku Savu, to je teretni kolosek koji vodi dole na Dunav stanicu i tako. To je onako, bude dosta problematično kada ljudi čekaju u kolonama na taj pružni prelaz. Nažalost, ta obećanja za Prokopa i za izmeštanje glavne stanice su data još odavno. Pa jeste, svakako će se izmestiti kada profunkcioniše Prokop, odnosno neka buduća glavna železnička stanica, kada profunkcioniše u punom svom kapacitetu, izmestit će se i ovi koloseci koji su na Beogradskom sajmu, tako da i to je ono nešto što nam malo pravi probleme, ali naravno, kao što je gospođa rekla, postoje sajmovi koji su u centru grada i kojima ništa ne smeta, tako smo i mi ovde i vrlo verovatno ćemo ostati još dosta dugo ovde. A shvatite da nam ukidate jednu sportsku zanimaciju? Koju? Pa tu, da krenemo na sajam i da se igramo toga da ću da prođem odmah ili ću da čekam na rampi. I koliko ću da čekam na rampi, ako već čekam na rampi. I da li će onaj tamo u onoj kućici, što gleda ovako, dosta čudno gleda nas koji sedimo unutra, mislim da malo ipak ranije zatvori tu rampu, jer mu je dosadno. Ili mu bar mi se čini da mu je dosadno. Pa onda malo ranije onda gleda ovako odande kako se skupljaju kola. Često smo pričali sa kolegama koji rade to. To je deo koji železnica radi, međutim oni imaju tu vrlo jasne procedure kada to mora se spusti i prosto tu... Ali ako želi da se radnik naročito istakne, onda on malo ranije spusti za svaki slučaj. Da se pohvali, da se dokaže rukovodilac. Evo, spustio sam 5 minuta.
Jeste, nažalost, bilo je tu i nesrećnih slučajeva i tako. Nadamo se da se to više neće ponavljati. Mi ćemo do kraja godine, ja verujem da ćemo najveći deo rekonstrukcije tih prilaznih objekata Beogradskog sajma, uključujući i kućicu gde Čika spušta rampu. Čika spušta rampu. Malo renovirati i da će to biti daleko pristojnije i da će zaista svaki Beograđanin biti ponosan što ima jedan Beogradski sajma. A Čika da bude unutra ili rejsan, tako da ne bude zabavno kad prolazimo, pa to bi bilo lepo. Ne, da bude u stvarni, on mora da bude uniformio kako jeste. Tako. Trebalo bi, da, trebalo bi. To je sad, nažalost, nešto što nije do nas, ali ovaj spoljni vizual, to ćemo mi da završimo. I sad kad bi ove devojke što prate sajam automobila povremeno tu bile blizu, pa kako bi to se napravio red. Pa nešto, evo, možemo... Pa solarni paneli, pa što ja imam, svako ima pravo na svoje ideje, tako? Svaka ideja je dobro. Ja ovdje lobiram za pljeskavicu. Svaka ideja je dobro. Ja sam ovaj loši element u celoj priči. Šalim se, naravno. Ajmo sada kad smo kod tako tih nekih naših vašarskih poriva, koji su nam nasledili smo to. Šta radimo? To je jače od nas, je li tako? Ne zove se više novogodišnji vašar, upravo se ne zove, nego novogodišnji festival. Jeste, Beogradski novogodišnji festival se zove naslednik praktično novogodišnjeg vašara. Pa najveća razlika u tome što se Beogradski sajam odlučio da pokloni Beograđanima i svim ljudima koji dolaze na tu manifestaciju besplatan ulaz. Dakle, ulaz se ne naplaćuje u vreme novogodišnjeg festivala. Kola se plaćaju zato što jednostavno tu nemamo izbora, tu moramo zbog održavanja i svega, parking se plaća, znači, ali pešačka ulaznica se ne plaća i to je od prošle godine praktično suštinska novina. To je rezultiralo i povećanjem broja posetilaca za otprilike 2/3 u odnosu, na primjer, na manifestaciju koja je održana 2014. godine. Tako da mi ove godine očekujemo dalje povećanje. Festival smo nazvali upravo iz razloga što želimo da to za par godina bude zaista jedan regionalni festival koji praktično započinje novogodišnji festival, odnosno novogodišnje slavlje i je neka uvertira za koju smo smatrali da bi bila najbolja na Beogradskom sajmu da se desi. Evo, ja se izvinjam, ali samo trenutak. Imamo još dve pokrivalice koje se tiču upravo toga. Lepo piše novogodišnji vašar na sajmu, fotke. Pa onda ispod toga piše novogodišnji vatromet na sajmu, pokrivalica. Hajde da krenemo od broja 8, draga režijo. Malo da vidimo kako to pršti, kako se nebo cepa, kako rakete lete u nebo, ali one mirnodopske rakete i kako se gore na nebu rascvetaju, a to se zove vatromet. I to kineski. Evo, gledam. Tako to, gospodine Aleksandre... Na otvaranju novogodišnjeg festivala prošle godine, mislim da je bio neki, na primjer, 2015. godine, da, otvaranje na klizalištu koje je bilo ispred hale 2 i praktično najavljeno sve ono što će se dešavati. A dešavalo se puno toga, bili su koncerti u hali 4, besplatni, dakle, svi sadržaji su bili besplatni za posjetioce. Izuzev, naravno, onih vožnji, ali to, naravno, ko želi može da i treba da plati. Ali svi sadržaji su bili besplatni. Zaista bih naglasio jako velike sadržaje koje smo za decu bili pripremili u saradnji sa gradom Beogradom. Naša draga drugarica Valentina i njeni drugari su se potrudili da to zaista bude praznik za decu. Svaki dan smo imali, znači u tih 15 dana, svaki dan smo imali dve predstave tokom radnog dana, tri predstave vikendom. Zaista tu su dolazili i Minja Subota i pokojni Manda, Dragan Jovanović. Zaista je bilo onako jedan veliki praznik. A se razmahali ove sada što se pale vatromet, dakle sad će sve da bude. Inače, ceo vatromet sam donao. Traje neki 5-6 minuta i ne vidim razloga da ne odgledamo ceo. Mnogo je lepo, bar nama ovdje, tako? Ali ipak je to tamo u prirodi lepše, da? U prirodi je svakako lepše, premda i ovako izgleda onako baš spektakularno. Spektakularno, tako je, bravo. Naravno, na licu mesta je uvek interesantnije što zbog tog možda i zvuka koji je daleko intenzivniji nego sada, ali i vizualno je zaista jako lepo. A vidim da je baš nekako bilo u sumrak, jel da? Jeste. Niti je večer, niti je dan. Tako, bilo oko 17 časova, čini mi se.
možda neki minut kasnije. Vide se ovi naši posetioci tadašnji koji su to snimali neštedimice svojim raznim sokočelima i telefonima i fotoaparatima i kamerama. Ali zaista su imali šta da snime, jer gledajte, stvarno, ovi, kada stignu ti novogodišnji snimci tih vatrometa, oni jesu preskupi, recimo i Sidne i tako dalje. Ali mi u našim uslovima zaista možemo da se pohvalimo da imamo jedan lep vatromet, zaista lep za oko. I nije, meni je kod vatrometa samo važno da što duže potraje, da ne traje minut i po, pa kraj. Evo, gledamo sad ovako jedan, baš tako. Jeste, baš je bio u skladu, kako si rekao, sa našim mogućnostima, spektakularan je bio, kao i ovi ostali sadržaj. Jednostavno, nemate puno priliku da vidite ovako nešto. Ovakav je ovoliko dugačak, sigurno ne. Jeste snimljeno amaterskom kamerom, to smo malo čas imali također priliku da primetimo, ali neka nam bude oprošteno. Mislim da su snimci dovoljno atraktivni, evo ga je sad i laseri neki koji paraju nebo, ja ne znam koliko to može da se vidi, ali svega je tu bilo. I nadam se da će i ove godine biti, pa ajmo sad malo i o tome šta će biti u ovom smislu kad je sajam u pitanju, odnosno kad je taj festival na novogodišnjem pitanju. Da. Pa nema razloga da ove godine bude to lošije nego što je bilo prošle godine. Očekujemo zaista i veći broj posetilaca i neke sadržaje koje možda nismo imali prošle godine, mi smo još uvijek u fazi dogovaranja sa našim partnerima koji bi trebali da učestvuju u programima ove godine. Ono što je sigurno, bit će dečjih programa daleko više nego što je bilo prošle godine. Festival nauke, praktično Beogradski novogodišnji festival počinje festivalom nauke, koji počinje, čini mi se, 15. decembra. Taj festival nauke je prošle godine izazvao baš onako puno posetilaca i veliku i medijsku pažnju i pažnju posetilaca. To je zaista nešto što vredi vidjeti. Opet kažem, bit će besplatan ulaz, zaista prava prilika da se vidi nešto što ne može. Tako je, festival nauke 15. decembra. Srpski festival nauke je nastao 2007. godine kao rezultat želje da ukažemo, to vi kažete, na nauku kao nedodirljivi i nedodirljivi deo života i da pružimo imperativ nov i svež pogled na različite naučne oblasti. Tako kaže zvanična informacija koja stiže upravo iz Beogradskog sajma. Neizostavan deo ove misije od početka je predstavljalo približavanje nauke nenaučnom auditorijumu, laicima, drugim rečima, tako, i izazivanje interesovanja ne samo za bavljenje naukom, već i za njenim razumevanjem u svakodnevnom. Naši partneri koji organizuju festival nauke integralnu verziju sastavili, to je nešto što je zaista suština priče. Definitivno mislimo da uspeh leži u obrazovanju i u nauci i trebamo na neki način svaku u svojim mogućnostima da podrži to. Prije toga, ajmo da se vratimo malo, sada je pred nama od 8. novembra, dakle, je tako, pred nama je Međunarodni sajam nameštaja. Vratili smo se u studio, gledali smo, ja mislim da vam nije bilo dosta, dragi gledalci, ja sam uživao. Toliko sam uživao da sam malo okreničkom oka samo gledao ove moje papire koje nisam da se pripremim, da znamo o čemu ćemo da pričamo. Boga mi, ovdje je bilo mnogo tih papira i mi je drago zbog toga. To možete sve da nađete i vi ako vas zanima na sajtu Beogradskog sajma. Kalendar 2016. piše. Pa onda vidite, sada ovo su dva ta papira posljednja koje su pred nama, je tako? Koje su praktično, da, jedan papir i jedan mjesec. Počinjemo sa sajmom nameštaja koji, kažem, već sam, čini mi se, rekao, počinje u sljedeći utorak. Eto ga. U najvećem svom sjaju, ajde tako da kažem, jer je sajam nameštaja se održava u kompletno raspoloživom prostoru. Dakle, i hale 5 i 11 koji nisu u funkciji izlaganja će ovog puta biti angažovane. U hali 5 na pomenutom sajmu automobila izlaže jedna firma, ali mimo toga, znači, ostali u ovim halama koje su, ajde da kažem, uz Bulevar Vojvode Mišića, hala 5 i hala 11 su uz reku Savu, a sajam namešta će se održavati i u tim halama. Dakle, kompletan raspoloživi prostor sajma sa svetski poznatim firmama, sa naravno i domaćim firmama, jedna manifestacija, praznik za oko pored sajma automobila. Mislim da je ovo nešto praznik za oko također
biće zaista jako lepo. Jer to na neki način takođe kao sajam automobila prodajna izložba ili delimično je prodajna, mi naravno ne možemo upravo iz onih razloga o kojima smo malo pre pričali da jednostavno prenebregnemo taj segment prodaje na samom sajmu. Primarno jeste, dakle, biznis i poseta, ali bit će naravno i popusta. Izlagači jesu najavili popuste. Sajamske popuste. Čuvene sajamske popuste su najavili, tako da bit će, što se kaže, za svakoga po nešto. I za ljude koji vole dizajnirani nameštaj, i za ljude koji vole neku klasiku, da i za ljude koji vole neki masivni nameštaj, dakle za svakog po nešto, kao što u ostalom i na svim našim manifestacijama. Će da bude jedna fotelja o kojoj maštam čitav život, jedna velika fotelja, koju kad sedneš, budeš svestan nekih 2,5-3 minuta, a onda uroniš u carstvo nebesko snova, ja mislim, i lepo se odmoriš i ne možeš niko te istrpiš. Da, ja mislim da neko ko bude mislio tu fotelju da će moći jako lepo da živi. Hoćemo. Evo je moj apel onim arhitektama, onim dizajnerima, svima onima koji se time bave. Jer ja imam kod kuće, opet ja, pa ja, šta da radim kad ja tu, ja moram svoje primere. Jednom sam kupio fotelju koju kad sedim moram da kočim. Ako stan, kad sedneš ovako, staviš ovako dole noge i ovako se uvotiš, zabijem ko patak dača, ako zabijem ono, nokte sa strane i kočim. Zašto kočim? Zato što je nagnuto na opačke. Umesto ovako da bude nagnuto, pa da se čovjek zavadi, ona je ovako i onda ja moram da ne sremim. Ove su skupe, jel da? Te što ne koče... Pa ima. Kontra nagib. Kontra nagib, da. Pa ima zaista za svakog po nešto, bit će naravno i pristupačnijeg namještaja, bit će i manje pristupačnijeg namještaja, odnosno skupljeg namještaja, tako da praktično... Ove su ipak verovatno ekskluzivne varijante, neće niko da se bavi time da dođe na sajam, da investira u sve to, to opet nije ni tako jeftina varijanta, a da prikaže nešto bagatelno, već ljudi izlaze sa najboljim što imaju, a to već nije tako jeftino. Kao i kod automobila, znači imamo ove automobile, je li tako, a imamo i ove što su statusni simboli. Tako i ovo negde, jednostavno ljudi koji vole da uživaju, koji vole da imaju to nešto što je možda i aktuelno, ne biraju ni sredstva, ni novac da dođu do toga. U ovom trenutku bih mogao da zamolim našu reč da napusti vremensku prognozu, da bismo videli kako nas vreme očekuje ovde, u ovom regionu, i da biste vi mogli da ostanete zavaljeni u vaše udobne fotelje, a ne kao ja u moju neudobnu, a da ne izlazite do prozora, da otvorite i da vidite da li napolju pada kiša ili ne. Mi ćemo to da vam kažemo. U Srbiji tokom dana umereno oblačno i malo toplije. Duvaće slab umeren zapadni i severozapadni vetar. Na istoku Srbije povremeno jak, posle podne oslabljenju. Krajem dana i tokom večeri vetar u skretanju na južni i jugoistočni. Najviša temperatura od 10 do 14 stepeni. U sredu, nakon veoma hladnog jutra, ponegde i sa mrazom. Tokom dana pretežno sunčano i znatno toplije. Najviša temperatura kreteće se od 14 do 18 stepeni. Posle podne i krajem dana u severozapadnima, tokom večeri i noći u ostalim predelima na oblačenje sa kišom. U četvrtak oblačno i hladnije sa kišom. Na planinama sa snegom. Najviša temperatura od 8 stepeni na severozapadu do 16 na jugoistoku Srbije, gde će tokom jutra i pre podneva biti suvo. Krajem dana i tokom noći na severu razvedravanje. U petak promenljivo oblačno i prohladno, tokom jutra na jugu i istoku sa slabom kišom, a na planinama sa slabim snegom. U subotu nakon hladnog i maglovitog jutra, tokom dana pretežno sunčano i toplije. Jugoistočni vetar u Košavskom području biće u pojačanju. Najviša temperatura od 10 do 16 stepeni. U Beogradu danas, nakon hladnog jutra, tokom dana umereno oblačno i prohladno, najviša temperatura do 12 stepeni. Zadržava se relativno povoljan uticaj biometeoroloških prilika na većinu hronično obolelih osoba. U prepodnevnim satima izvestan oprez savjetuje se cerebrovaskularnim bolesnicima i asmatičarima. Meteoropatske reakcije mogu biti izražene u vidu glavobolje i promenljivog raspoloženja. 23. novembra 2016. godine će početi sajam etnohrane i pića. Etnohrane i pića. Jeste, manifestacija upravo tako sa vrlo jakim tim etnoprizvukom oslonjeno na isključivo domaću proizvodnju i na domaće neke ljude koji su uspeli da naprave nešto drugačije, nešto malo
eksperimentisali su i napravili su negde, ja definitivno mislim da su i te neke peglane kobasice došle tako što neko eksperimentisao, a ne zato što je... Sigurno. Tako da u principu ta manifestacija je namenjena, da kažem, ljudima koji eto vole tako neke neobičajene forme i hrane i pića sa vrlo velikim etno prizvukom, naravno namenjeni poslovnim posetiocima koji žele da te naše proizvode negde plasiraju na neka strana tržišta. Mnoga su jela nastala bez veze. Jedna od tih bezveznih jela se zove majonez. I kako ide priča u najkraćem, dakle, povodom peglanih kobasica. Dakle, neki kuvar je bio i onda je neki od tih lujeva tamo rekao, ama više, dosta mi više srnetine, jarebica, fazana, daj nešto novo pre prijatelju, znači ti ode glava. Da ne bi glava otišla, ovaj otišao dole sa užasnut i imao je neka jaja koja je razbio tamo neku posudu, tu je bilo neko ulje unutra, on je krenuo po tome da lupa, ne znajući šta da radi, šta je dobio. Dobio majonez. I kad je odnao to tom vladaru, dobio je titulu neku, tako je nastalo to jelo. A za pice već svi znamo, sirotinsko jelo koje su, oni što su iznosili ovima gore razne džekonije, omazivali one, što mi kažemo, moča. Treskavica je jedna moča, ali na italijanski način. Pa mi to sad uvozimo, eto, tako. Tako je, tako upravo. Da, tako bilo. Jeste. Pica je najflagrantniji primer možda svemu tome da otprilike od ostataka je na čuveno jelo na stolu, jel? E, pa sad kad pričamo o tome, ja se malo, naravno uvijek se malo šalim kada je ova priča o klopi, o hrani, o svemu tome. Međutim, ovo ima taj etno prizvuk. I sada smo gledali te slike, tu su bili gosti iz Republike Srpske, ja ne znam tačno, mislim da je iz Bijeljine gospođa bila, koja nam je tada donala neke snimke sa upravo svog štanda, sa tog sajma. Fascinantno je to sve izgledalo, zaista fascinantno. Pa jeste, eto, prosto ni mi ponekad ne znamo dok ljudi ne dođu na štand šta su doneli. Znači, to oni najave, mi kao dobro, super, ovo ono, ali tek onda zaista vidimo i vizualno i jednostavno mirisno. I da, tu bude raznih mirisa, raznih ukusa, pa kad se oni izmešaju onda... I pošto smo se najeli napili, sad treba to nekako da potrošimo. Kako da potrošimo bolje nego na sajmu sporta? E, sad smo došli do 25. novembra. Kada se sprema sajam sporta? Jeste, sajam sporta je manifestacija koja se radi u saradnji sa Ministarstvom sporta. Praktično svi sportski savezi su zastupljeni tu. To rade naše kolege iz jedne agencije i jednostavno pravi praznik za promovisanje sporta kao načina života, kao zdravstvenih razloga zbog kojih trebamo zaista da se bavimo sportom. Jednostavno, deca su u prilici da se tu izigraju, dakle tu su razni poligoni, razni tereni gde oni mogu da se opuste, kao da su došli u vrtić neki, eto, bukvalno tako. To je jedna zaista lepa zamisao naših prijatelja i kolega i naravno Ministarstva za sport, da se napravi tako i da se upriliči jedna manifestacija. Mislim da je tu isto ulaz besplatan. Tako je. Tako da, deco, izvolite, dakle, deke, dovedite decu na sajam sporta. Bolje je to nego da sede kući uz neke računare ili da nešto drugo rade. Bolje je da nekako nađu meru u svemu tome. Ne možemo baš da ih odlepimo od računara, telefona, ali da... Lepo si rekao to, da nađemo meru, sve što ima meru je okej. Tačno tako. Ajmo dalje da prođemo do nove godine. Gamescom, pa onda ide nešto slično, nešto vezano za sport, a to je međunarodni crossfit takmičenje pod nazivom Belgrade Throwdown 2016. Okupit će atletičare iz različitih zemalja koji će se takmičiti u više kategorija najboljeg, najspremnijeg crossfit sportiste. Šta to sve znači? Pa to su manifestacije. Gamescom je manifestacija opet namenjena deci ili gamerima. Gamerima, tako je. Znači, ljudima koji vole da igraju i prave se takmičenje, to zaista postoji ozbiljni biznis. I deca jednostavno vole tu da se nađu da bi se, što se kaže, oprobali da vidimo ko je bolji u fudbalu, ko je bolji u onim pucačkim disciplinama i tako. Još jedna manifestacija
koja ide nakon toga, to je Expo Zim i to nam je priprema za zimu i za sve ono što nam praktično zaljubljenici koji vole da skijaju, koji vole da posećuju planine kada ima snega. Znači, na toj manifestaciji sve mogu da nađu, sve ono što im treba, počev od stvari koje im trebaju za put, dakle od onih GPK, ajde da ne spominjem firmu, ali što stavljamo na kola kada treba da ponesemo skafandere i skije i cipele i sve to moći će da se nađe na Beogradskom sajmu početkom decembra kada je Expo Zim tradicionalna manifestacija. Fenomenalna manifestacija. Tradicionalna manifestacija. Sećaš se ti nešto kako je to počelo? Sećam se, Boga mi, svašta sam menio tamo, đorao. Kao razmena, znači, prodavo, kupovo, klizaljki, cipela, skija i praktično eto, ta manifestacija je posle 30 godina izrasla u jednu zaista pravu sajamsku manifestaciju gde praktično svi koji imaju neke objekte ovde koji se bave zimskom opremom, što za skijanje, dakle što za saobraćaj, što za neke druge stvari od garderobe, nađu svoje mesto tu i to je praktično, ta četiri dana su jako lepo za njih. Ja sam nešto mislio da sada Željko Vasić i Badić kad pevaju nešto, nećemo sad to da pevamo, nego ću zamoliti umjesto toga, broj 5 još malo da gledamo te divne pokrivalice iz sajma. Nije to dron, to je ona bespilotna letilica. Dron je nešto drugo. To se po nekim stadionima viđalo, a ovo ne, ovo je ovde, nema veze s dronom, ali ima veze sa slikom. Ajde da gledamo to broj 5, a za to vreme ćemo da se malo još fokusiramo, to je naša domaća reč, nastavna na romaniji. Jel mi verujete? Naravno. Ne verujem. Naravno. Međunarodna izložba pasa svih rasa, CACI, Beograd, pa onda Festival nauke i na kraju ponovo smo kod novogodišnjeg festivala. Pa evo sad polako imamo nekih 4 minute još, Sale. Pa evo, pričali smo da o festivalu, ajde ja bi da malo o ovim kucama pričamo, to je isto jedna jako lepa manifestacija, tradicionalna isto, evo već dva puta godišnje, ja ne znam, mislim 30 godina već da se održava na Beogradskom sajmu i to je praznik zaista za sve ljubitelje koji vole domaće ljubimce, dakle prvenstveno naravno kuce, ima tu raznih stvari. Dakle, kompletna industrija koja je vezana za kuce se tu skupi. Naravno, primarne su stvari koje se odnose na takmičenje i po kategorijama, po rasama. Oni dobiju pehare, nagrade. To je zaista puno kučića kad vidite na jedno mesto. Sve mi se nešto čini da i te kuce imaju dodatni motiv, sličan mom. Što su tamo na tom mestu. Pa ima i toga, zato je... Ima. Gledali smo crtače. Zato je kompletna industrija tu. A onda idemo na festival. Pa jeste, da. Pomenut već, zaista jedna svetkovina nauke i kolege to jako dobro rade i puno se publiciteta oko toga napravi. Jeste, zaista... Novogodišnji festival će početi sa festivalom nauke. Festival nauke traje od 15. do 18. decembra. Taj prvi vikend praktično novogodišnjeg festivala je pokriven sa festivalom nauke. Onda idemo dalje ka svim onim sadržajima za novogodišnji festival o kojima smo već pričali, kao uvod u novogodišnji slavlje. I tako, družeći se nekih nepunih sat vremena, uspeli smo valjda da malo ispričamo priču o Beogradskom sajmu. Nismo ulazili taj istorijat onako, nastao te i te godine, pa je prošao kroz to i to, pa ne znam ono, ali možda je važnije da gledamo ove divne slike nastale, eto, unutar hale te broj 1, je li tako? Jeste, ovo je hala 1, ja se slažem nešto sa tobom, definitivno istoriju treba poštovati, istoriju treba nekako staviti na svoje mesto, ali treba se okrenuti budućnosti i nekim stvarima koje nas očekuju. Mislim da nemamo puno pameti od toga ako stalno gledamo šta je nekad bilo. Mislim da je daleko bolje da gledamo šta ćemo dalje. Ali evo jedna samo informacija, mislim da će biti jako interesantna za, apropo ovoga što si rekao, istorija. Prvi sajam koji je održan 1937. godine na prostoru starog sajmišta, na levoj oboli Save, gde je, nažalost, nakon toga bio koncentracioni logor tokom Drugog svetskog rata, je posetilo 300 i nešto hiljada ljudi. U tom trenutku je to bilo
više stanovnika nego Beograd, Zemun i Pančevo, koji su u tom trenutku činili teritoriju grada Beograda. Više, to je kao kad bi sad, na primjer, neki sajam posjetilo 2 miliona ljudi, koliko je to ima ovaj Beograd samo. Držim pesnice da se to dogodi nešto, uskoro. Tako je. Jer ako se to dogodi, svi ćemo profitirati. Da, upravo tako. I sajam, i mi, i Beograd, i Srbija, svi. Upravo tako. Hvala puno. Hvala tebi što sam još jednom bio jako lepo ovdje. Pa sljedeću kafu pijemo kod vas preko puta. Absolutno. Je li tako? Tako je. Vama hvala što ste danas bili sa nama. Mislim da ste bili na pravom mjestu u pravom trenutku. A oni koji nisu to mogli da budu, zarad nekih programskih i uređivačkih odluka, ja ne znam šta da vam kažem. Ali vi koji jeste bili ovdje, mislim da ste bili, aj tako da kažem, neskromno na pravom mjestu. Prijetno.